U toku emisije Pretres nedelje voditelj Milan Milošević dao je reč Stefanu Kariću kako bi odabrao ovo nedeljne potrčke. Ne bih da se igram i da dišem da se igram pa da se neko oseti uvređenim. Razmišljao sam između Mensura i Ane, ali njima ne treba izolacija. Ima situacija kad im odgovara društvo zajedničko. Postoje dve osobe kojima je potrebna izolacija da pobegnu od priče i pobegnu od depresije. Prva osoba će biti Filip Car, potrebno mu je da odmori glavu od svega. Druga osoba također ima problem sa učestvovanjem, druga osoba je Dalila, pričao je Karić. Da li je moguće, po ko zna koji put od silnih ljudi i dešavanja, dobacila je Dalila. Mislim da treba da rešite stvari, da se raziđete na normalan način, nastavio je Stefan. Razgovarali smo sa Đedovićem kad je Filip pozvao Marka i rekao da želi da razgovara sa mnom i da neće da priča o ljubavnim temama, nego zbog moje izjave da mi se ide kući. Smatram da je ovo previše što se tiče izolacije, svako ima pravo na svoj izbor. Dobiješ mali budžet, kritike i onda svi sede, mi opet za stolom slušamo 40 ljudi koji će sve da vrte u krug. Smatram da Stefan koji ustaje i priča, prvo je trebao da pošalje Mensura, mislim da igra igru, poznajem Mensura, njemu kad se neko dopada obavi to u prvim danima. Na reklamima ga ova masira, slušamo njene jauke, govorila je Dragojevićka. Sama je Dalila sebi odgovorila i rekla da nema emocija jer znaš da on grize, a ja kod tebe vidim emocije pa me ti demantuj, dodao je Karić. Vidim i ja mnoge stvari pa ćutim. Neka ide po Dalili, Filipu i Dejanu, ne želite da nas poštedite ni u jednom trenutku, a pričate da nas sažaljevate, rekla je Dalila.